Pa tebe ne kučka krupna doma, možda si ne pozna. To je ona i moja. Pa golema mnogo. Nova najme, ona i što sam zela. Pa golema mnogo, ma će se pozna. Ona po 12 kućeva. Pa to je majka na tvoje. Znam be. Ko beš odlazija be s mene kod tebe? Pa ma tebe dolazija be kad smo dolazili po kuće. Ja sam dolazio. Da be, tačno, maki bi. Mata bi kada vodimo kod jasno da ga šprica. Ja i ti smo išli. Ovaj moja nije treba što ovaj moja mlada naša, nije treba ostane dva put skučna da mu gusti. Jednom se samo kući. Kvastac gudaj. A Mateo, tvoja lara? Mu parim goja nego ne ostane skučna da mu gusti. To može do kjera. On moguće da je do kjera onoga kjera. Čekaj, na koga puštaš na noge što ti kučiču? Njega, nju, uj, uj, staru što je bajkera tvoje, puštam ga na njega. A uj moju, pošto mu je toj tatko, ne puštam ga naš. Aha. Na tatka, ne upuštam se noga tu i selo što ima. E možda ide u toga vučika što vidite što je bemlija. Ova uvek skučno stane od ovoga. Pa moguće, moguće. Peco ti koliko igraš, imaš 5-6 kuće. Ne, dve, dve ženke. Dve ženke prave, a tvoj Mateo ne traži još. Kako imaš ti na to? Pa? Peći kupu šta? Ček pec imaš, šta gaš peco? Kako kuće imaš ti? Bišona. Koga vre? Bišon. Zajebava. Zajebava tebe, Stafford. Ma Stafford imaš re. Stafford jebao se retriver. Jebao te retriver. Retriver. Koji će mu kura sad žutjela? Čisli je. Opasno mu kučka. Opasno mu kučka.
Лузи. Толко. Брате, мато, не съм да ни прошеба тоста. Спада, че изпадне ме бе на вие.